Oj, imaš djevojku? A kako se zove? Ozbiljno. Ozbiljno, jeste se ljubili? Jeste. I šta je? Joj, stvarno? Stvarno? Pa nisi tati to rekao, zna mama. Ne zna. Ne zna da imaš... Zna da imaš djevojku. Zna. Znači imaš djevojku. Pa ništa taj nisi pričao. A? Ozbiljno. Jao, čoveče. Pa kako se zove, ćeš da mi kažeš? Jevsine. Kako se zove ona? Nećeš da mi kažeš. Hoćeš? A? Jel je puno voliš? Voliš je puno. Šta ćeš još da mi kažeš? Šta ćeš?